Evo ga, tu je na sceni. Pored mene se nalazi njegova dva drugara. Jedan je u zelone, drugi u crne majici. Tako ih razpoznajemo kao drugare, je li tako? Možda smo mi mogli koji svi. To je prva pesma. Prošle godine je bilo malo treme, sada je već lakše, jel? Nadam se. Zlata ritam. Žiri nema pojma ko je on. Samo će ga čuti. Ne zna i odakle dolazi, koliko godina ima, čime se bavi, a on hoće da bude pevač. Mi nismo imali sreće, da nam se sudbine vežu, pa niti kajanja često, koliko mi nas težu. Za naše dve samoće, jedna na drugu liče, odrekli se šanse, tuga se nas ne odriče. Možda smo i mi mogli koji svi biti prosečan srećan par. Možda smo i mi mogli koji svi ukrasti od sreće jednu mrvu bar. Možda smo i mi mogli koji svi prosečan srećan par. Možda smo i mi mogli koji svi ukrasti od sreće jednu mrvu bar. Dva glasa za sada ima, što mu je dovoljno da peva drugu pesmu. Raduje se on, podiže ruku u vazduh. Ko je dao? Ko mu je dao glas? Krene na noge, da li će to se odraziti na naš stručni žiri? Ostaje neko vreme da Darko pokaže. Gledaš me, ne smeš da mi priđeš, važna si, zovem te da siđeš, da ti srce overi, da ti pamet poveri, pa da svima kažem da si moja. Kara mi, čutna ovih dana, smeta mi, sve osim to sa plava, zlomi me zavedi, sudbinu odredi, pa da svima kažem, da si moja, da si moja drska ženo plava, poludela mi glava, gledaš me u oči pravo, ajde dođi sada, lepa si i mlada, šta ću kada volim plavo, drska ženo plava, poludela mi glava, udareš u grudi. Neću smeđe, neću crno, šta ću kada volim plavo. Drska ženo plava, poludela mi glava, gledaš me u oči pravo. Ajde dođi sada, lepa si i mlada, šta ću kada volim plavo. Drska ženo plava, poludela mi glava, udaraš u grudi pravo. Neću smeđe, neću crno, šta ću kada volim plavo. Drska ženo plava. To je sedam, to je sedam. Zamolit ću te ovde da se pridružiš meni. Sedam, da, ali bilo je ono prvo. Jen, dva. Sjajno. Da čujemo komentare. Darko Angelovski, 22 godine, iz Skoplja, iz Makedonije, da. Dolazi, je li tako? Brato, imao si veliku tremu, veću mnogo nego na audiciji, onu tamo u Skoplju, a? Malce. Malce. Malce, malce, moja, da. Moja nova omiljena reč, malce. Za da. Malce si prošao. Ne verujem da je to tvoja omiljena reč, malce. Parli. Ti ništa na malce, ti kako samo se kaže na grande. Grande. Veliko. Golemo. Golemo. Golemo, ti samo na golemo. Tako je. Ali, Darko, kad je video da si ti spustila Jelena, onda kad je te krenuo drska ženo plavi, vidi, to su pojupci, to je. Nego šta? Da, da, da. Pa, Makedonci i ja, to je ljubav. Ja. Da. Na prv pogled. Jesi čuo? Na prv pogled. Na prv pogled. Doći će ti onaj Oliver, ponovo, ne sekiraj se, pa ćemo vidjeti kako će to bude. I on je ove godine, Ana, dala Molim. Prva. Opet je tu.
Tu je. On želi opet. I ostaće on, tu. On ne može bez tebe, kaže. On je tu dok si pa ti tu. Pa šta je ono, što ih više biš, što te više vole. Bravo, Karli. Gospođo, izvolite. A gospođa kaže, jako muzikalan kandidat i ima izvanredan osjećaj za ritam. Ćao. Doviđenja, tako je. Viki. Meni je mnogo bila interesantna tvoja kombinacija Rade Kosmajac i Željko Joksimović. Da. Da. Još nismo imali baš takav slučaj, ali sve u svemu, bio si dobar. Toliko. Blagodaram. Aco. Šta da kažem, super si bio bez greške. Samo ovo, bez obzira što si Makedonac, ali ovo čuj će malo, meni to sve će. Ti poravotam na to. Mi blagodaram. Dobro, Posanac? Pa moram priznati, poubavo peš. Samo si pomalce podebelce. Dobro mi na to. Ajde. A pazi. Posanac. Ti ćeš da mu kažeš. Nemoj da izađemo sad da se otkopčamo. Pa da vidimo. Posanac počeo priča Makedoniji. Si ti služio armiju u Makedoniji kao Šaban? Ja nisam služio armiju, ali imam tamo kumove i pozdravljam ih ovom prilikom. Ali na mene nije... Ja znam, vidim ko je muzikalan. Na Jelenu je prešla ta ljubav makedonskog jezika. Ja volim ja sam bio podal, meni je makedonski ja sam bio seksi. Podalce od... Da. Meni je makedonski seksi. Je li? Da. Da. Gospođo mikrofon... Pa poubava si, bre! Tebi je i bosanski seksi. Ne, ne. Gospođo mikrofonat, ima li tebi izvolite. Šta da nije seksi? Mikrofonat, pa izvolite, gospođo. Ti si. Ko ja? Pa ti to voliš mikrofonat, ajde. Opa. Pa ja bi se složila sa gospođom, a znate svi ko je gospođa večeri. Ana Bekuta je rekla da imaš dobar osjećaj za ritam, to mi se jako... Svi vi Makedonci imate to urođeno. Druga pesma čini mi se mnogo bolja od prve i kad sam spustila, iskreno ti kažem, zid, pustila sam zato što sam mnogo dobar čovek, naravno. A onda se nisam pokajala, zato što sam videla jednog momka koji ima jako lepu energiju, pokret, osmeh i bez obzira što gledaš u žiri, radiš to šmekerski, ne onako poltronski, nego sviđa mi se. Mi blagodaram. Nema na čemu. Kako se kaže nema na čemu na makedonskom? Ne znam ništa na makedonskom da kažem, sem. Nema na što. Nema na što? Nema na što. Nema na što. Pa vidim što znam ja makedonsko. Ima. Uopšte nisam seks. Ima. Marija, izvoli. Pa ja, osim toga što, eto, svi su rekli da dečko peva super, i Ana je to odlično opisala, ja od kad sam te videla, imam nekontrolisanu potrebu da te zamolim da otkopčaš prvo dugme na košulji. Odmah. Da ne bi puknalo to dugme to na toj košuljati. Nepuka. Provereno je. E, okej, okay. Sve ostalo je u redu. Dobro. Košuljata, puknata, provokacije, Marine. Da čujemo šta će te Jan Stinja kaže. A šta će reći? Ovo meni ne liči na dobro. Zašto? Ne, Darko je bio fenomenalan. Blagodaram. Ali žiri da se tako usaglasi. Moram da popijem čašu vode. Istraumirala se osoba. Dobro, Darko, čestita ti produkcija, bravo, napred. Blagodaram. Blagodaram ja ću samo dodati golem uspeh za tebe večeras. Da. Sjajni komentar. Hvala tebi, izvoli. Prijetno.